Pa gdje si, Jada, šta je sad? Oj, kako na meni. Šta ti je sad? Nemoj da mi gledaš uopšte, Đura. Evo neću, brate, šta je bilo? A brukao sam se, što kažu ovi, za medalj. A šta je? Katastrof. Šedi. Kako su mi zajebali? Ko Jada ne bio? Bitange, barabe, mangupi, Đura. E, priča. Bitange. To vam dam si koga, priča. Mo, ne znam koji, ali trebaš. Treba. Odavno nijesam. Znaš, kad smo bili na agitaciju u Bagardan sa Nešu i Dušicu iz kulturnog centra iz Jagodine. I ostali smo poslije u Tigar na večeru i vratim se kući. Legnem Sašu kriju, mrtav umoran u krevet. I kad u neki trenutak na prozor čuje... Šta, neko ti kuca? Ajde mi, neko ti vodi ljubav Sašu kriju. Ja pogledam, bacim oko ovako. Vidim Šukrija spava do meni. Rekao, sanjam u pičko materinu. Okrenem se ja ponovo. Opet neko na prozor. Ja kam, ko je more? Kaže, ajde mi neko ti spava sa tvojom Šukrijom, vodi ljubav sa nju. Svašta. Ja brzo se okrenem, vidim Šukrija hrče, hrče, samo tako. I? Opet ja se okrenem, zaspim kad on. Ajde mi more neko ti vodi ljubav sa Šukrijom. Ja brzo na polje, u pidžamu. Kad taj što je kuca upadne unutra, ja pogledam kroz prozor i kažem, vidi majka mu odavde stvarno tako izgleda u pičku. Džurno! Dok je meni prođila situacija u glavu, gotova rabota. Gotova rabota. Obručio sam se, obručio sam se, da ne veruješ. A di jesi se, eto ti ništa obruka, šta je s tobom? Kako nisam oresiti budal? Misliš, iz neznanja nisam znao. Pa nije to, ja da ne bio čužo, svi se mi ponekad obrukamo. Ja volim da spavam do zida. S jagodom kad spavam, razumiješ ti? Ti spavaš do zida? Ja spavam skroz do zida, ali mi ponekad nezgodu noću da prelazim preko nje. Ja mislim slon da spava pored mene, ja da ne bi. Pa tako kad se dižem ponekad po noći, razumiješ ti mene, ona me pritisne, ne mogu neki sve nikada dođe do zida. Da ne pobegneš? Ja da je preskočim, znaš, ono polako, da je ne probudim. A treba nogu da zadignem, znaš koliko da pređem preko nje. Kad ona? Čekaj, čekaj, ti podigneš nogu i? Da je prekoračim, razumiješ da? Ona misli da ću ja da mi je živim. Ona me čapio doždu. Gdje si krenuo, Đura? Pa rekao, ja da ne bila samo liko da obavim vodu, jesu. Vodu nešto, ili puštim ili popijem, brada. Ne, može veli vrce nazad pa me nabaci na sebe. Aj veli sad naprijed. Đure, kumola, naprijed. Aj naprijed, ja naprijed. Aj nazad, ja nazad. Aj naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed, nazad, naprijed. U tri ujutro. Utri, znaš šta rekao Jagoda? E, ako ti znaš šta hoćeš, je bala mi od suprklo. Pušti me naprijed, nazad, naprijed, nazad. Ona nema pojma, jedan nije. Onaj nije ni pričao napred, nazad, napred, nazad. I ispade da sam se ja obruka. Čuje, nego vidi ja da ne bio. Ajde, dolazim, ova mala, imam čas aerobika. Sad ću da odem za taj čas, nego da ti spričam. Nemoj više da si mesljao da više tamo na posao, nikada. Pa šta fali, ja da ne bio. Šta fali, kako ti nije? Da ti pomogne. Pa nema, pa to u Srbiji naći posao, to je bolje će da dobiješ, bre, sedmicu na ljoto nego to. Dolazim ja i onaj jedan dvojica kandidata u onaj, kako se kaže, u širi, uži izbor. Uži izbor, je, samo za... I kaže, ajde mi, ti si otpao. Kaže, vi, gospodine, ste primljeni za generalnog direktora, znaš? Opa! Ić. Kaže, sedite, gospodine, kaže mu generalni direktor, on sedne. Vidite, gospodine, mi smo jako zadovoljni sa vašim radom, jer od malih nogu kad ste došli kod nas, vi ste bili postavljeni za šefa magazina. Tako je. Poslije par godina rada, mi smo vas postavili za šefa računovodstva. Znam toga, ma. Pa kad ste bili šef računovodstva, mi kao firma smo vas poslali 3-4 godine na usavršavanje u Ameriku i 2 godine u Japan. Pa ste se vi vratili. Jel' tako? Jeste. E, sada vidite, gospodine, ja idem u penziju i došlo je vreme da vi budete na moje mesto, da vi budete generalni direktor. To bi malo mi... Jeste. I šta imate vi da kažete na to? A mali podigne glavu i kaže, hvala tata. Hvala tata. To ne možeš, Đuro. Izvini. Ajde. Dolazi mi, moram malo da se razgibam. Samo da znaš.
Sad među nama u poverenje. Sa Ljveta do Bilja zatvor. Zatvor? Zatvor. Iza rešetaka? Gotovo. Hajde, ako treba da izvučem, reci mi da mi pomognem, razumiješ ti mene? O, aerobik mala. Tako je, ja se šunjala malo okolo, čujem telefonirate, stalno švaleracija opet, a? Čuti, ja da ne moj. Ili kad kažem Jagodi. A ne moj, majke, ti će da kažeš, bolje mu bi odmah, ja da ne bila. Ne, nije, nego znaš šta, postao sam malo pažljiviji u zadnje vrijeme, razumiješ ti mene? Oprezniji, a? Znaš šta? Šta? Kupio sam jednu mačku. Mačku. I dao sam joj ime Micika po toj mojoj, razumiješ ti mene, jes? Kad govorim u snu, razumiješ da ne pobrkam ime. I onda ona misli da se ja vraća mačke, razumiješ? E, Micika, Micika, tako volim je u snu, onda Micika, onda ne obraća pažnju. Aha. Ali mi je sumnjivo nešto. Šta? Skoro je nabavila neku džukelu, neko pašće u kuće, neki pitbull. I dala mu ime Jero. Jero. I sad ja non stop mislim, ko je ta Jero, ma ne mogu da spavam po svu noć. Ma znate ko je to, ma ona iz kluba penzionera, ma on ne može ma, dva put, majte, ma ozbiljno. Ništa. Nemojte brinit, ništa. To pa sam bi lakše onda, razumiješ ti mene. Ma samo opušte. Jer ja tako, sreće moje, kad razmišljam tako o suprotnosti polova, razumiješ ti mene? Ja opet mislim da je slabiji pol, jači pol. Zbog slabosti jačega pola prema slabijem polu. Razumiješ, tako ja nešto razmišljam stalno. Pa nisam baš najbolje shvatila, ali imate neke lijepe teorije. Vi ste generalno inteligentan čovjek. Pa naravno, ja da ne bila. Ovo je, a šta je s praksom? To, molim. Šta je s praksom, Đuro, a? Ona firmica, ono što... Pa to, privatna praksa, ambulantu imate. Ama ne ide mi nikako. No. Ne ide mi nikako. To sam u kooperaciji s nekim Duškom iz Doboja napravio, aha, neki čuveni hirurg, razumije. Aha, aha. Ali mi podvalio malo. Podvalio? On mi dao pare, a ja treba da razmišljam o sloganu, razumiješ? Aha. Ali ja sam smislio. A koji je slogan? Liječite se kod nas, umrijećete zdravi. To košta. Mašala, Đuro, nego kad smo već kod toga, vidio sam onoga tvoga skoro na ulicu. Kad smo kod švaleracije, kojeg? Da sreto smo se face to face, face to face, razumiješ ono? Face to face. Jes, tako se to kaže na engleski. Pa dobro, a koji, Đuro? Koji? Onaj, ostavi ga majke, ti pošto šta će ti od jada debila. Sve je da njemu vještačko, osim što je prirodno glup. I ne sviđa mi se ni malo. Joj, Đuro, pa vi ste ljubomorni malo. Pa ostavi ga malo. A koji je? Kako se zove čovjek? Ne valja ništa, kako god da se zove, ne valja ti u ništa. Nije to za tebe, ja da ne bila. Viđi mene, ja da ne. Đuro, imam ih koliko hoće. Onaj, kako se zove, ima čudno ime, smiješno, brat, onaj, Budimir, Buda. E, jes mu ime, Buda. Aj, majke, onda bi ga majke, ti osebi bačka. Pa što, Đuro? Hoće li, moraš mi reći nešto, brate, kad smo išto sam izmi. Hoće li nešto između nas, ikad išta da bude? Pa, Đurce, možda čak i večeras, ali ovako. Ako bude, bude, ne može da bude. A ako bude, ne bude, onda će možda da bude. Jeste razumli? Sad se me malo dekoncentrisala, jebu mi se misli, ne mogu da to kapiram. Nikako, brate. To mi nešto... Niko, Đuro, aj sad iskreno, pored onako divne žene, uz dužno poštovanje i prema vama, Jagoda je zlatna žena, vi se meni udvarate, švalerišete se. Zlatna žena, pa kači oko vrata, ako ti je zlatna, čuješ? Nemojte tako, ne mogu, brate, nemoj. Nešto mi tu ne valja ništa, ne mogu iz očima da gledam. A što ne valja? Evo ovako, mene Jagoda posjeća. E, lupusin fabula. Sve što je starija, sve što je starija, više mi liči na vino, razumiješ? Vino. A kako to misliš? Pa vino što je starije, sve više liči na bure, razumiješ? Jeli, bre. Ja ću da se... Šta ćeš da se? Šta si došla sad? Šta ćeš da se?
Da čujem, da čujem da se... Nijesam izgovorio ništa, brate. Šta da se? Ništa, ja ne znam tek ništa, ma kakvi. Šta će da se, bure? Ma nemoj sad ovo bure da te izvaljak i parni valjak džubre pokvoreno. Jagoda i mama problem veliki, razumiješ ti mene? Kakao? Hoću da se... razvedemo te. Ih! Hoću da se razvedem. I ako se razvedem, morat ćeš da mi plaćaš alimentaciju svaki mjesec. Jeli! To ti uslov, jeste. Ja tebi da plaćam alimentaciju. Jeste! Ma slušaj, bre ti, ti ćeš od mene da se razvedeš. Ma jeli, nije nego, ti ćeš mene da ostaviš. Slušaj da ti kažem ja ovako. Kaži. Udovicu si uzeo, udovicu imaj da vrneš. E, pa znaš šta? Ajmo ja i ti, Jagoda, lijepo da popričamo o tome naslov. More marš napolje. Ajde. More marš. Ajde, i ti zajedno sa mnom, pa ćemo lijepo da popričamo. Ja nigde, nigde. Znaš šta? U moju kuću. Najslađe bi, ako ne mogu da se razredem, najslađe bi umro. Ali nema više mjesta ni na groblje. Jasni baksus. Jo, bri. Evo sad ova kuku. Kuku, sveti siso je pomozi. Kakav si? Sveta nedelja. Sveta nedelja. Ja, šta mamo. Šta je, bre? Šta kuku mačeš ti? Juh, mamo. Lele. Mamo, to opet ostavio onaj tvoj bjegunac. Ma jok. Jok? Jok, mamo, iskoristi svoj politički uticaj. Što da iskoristim politički? Ja, mamo, Salveta dobila zatvor. Lele! Ja. Nemoj da pričaš. Ja. Čekaj, ponovi mi to, dobila zatvor Salveta. Zatvor dobila Salveta. Lele. Kuhu, mene, djebaš, pa slušaj da ti kažem, ispriča mi potanko sve na široko i na dugačko, kako je to bilo. Ajde brzo, pošto znam ja o čemu se ovde radi. Pa, sretnem Koleta na pijacu, ono, mat, kad sam, jeste, pazarila pomeranđe i mušmule. Mušmule. Jeste, pitam, kako je on veli, ja dobro, ali Salveta dobila zatvor. Aha. Lele. Jao, znaš šta ću da ti ja kažem? Ja ću da ti kažem šta je to. Sad ću da ti kažem, to je sve maslo do nog palme. Ja da ti kažem, jao, osjetio onda ću da ga pobjedim. Pa je to čisto podrivanje iznutra. Aha, ono će meni da oduzne glavnog savjetnika za ono i DSZ. Ko je ono? Jao. Ma slušaj da ti kažem. Ko je ono? Kako ko je ono? Ko je? Opštenarodna odbrana i društvena samozaštita. E, slušaj, ma ne može, pa ne može on meni. Hej, jaoj, more kad mu dođem ja tamo, u Jagodinu. Ima da se zna koji vozi traktor, a koji otvara kapiju u Jagodinu. Ko je? Mamo, ako mi ni ne pomogneš, ja ću da izgubim menadžera, ti će da ostaneš bez savjetnika. Kakvog je menadžera, bre? Pa Salveta, moj menadžer. Tvoj menadžer, Salveta, pa jeste, za Zvezde Granda. Sa Zvezde Granda. Za Zvezde Granda. Da. Jao. Slušaj, bre, gdje ti sve, gdje hoćeš da se obraćaš ti? Kod koga će ti svi da tražiš pomoć? Nemoj kimova bez glavu da mi ideš. Pa mislila sam da otidnem do mog koalicijenog partnera Dinkića u URS. Sve, bre, da odeš? U URS. Bože mi pameti, podaj Bože ti pameti, jesi ti normalno. E, ti znaš, bre, šta znači URS? Jok. Jok. A jok, na šta znači URS? Jok. Udruženje robovlasnika Srbije. Ja. Bože mi, jel, i slušaj, nemoj da se zamlačuješ da mi ideš da mi traži tog Dinkića. Ta on, Dinkić, on ti je odavno, odavno urso motku. Ja. E pa, mamo, onda ću ja da ti idem kod Vučića, ali prvo ću da svrnem do podruma, da uznem malo pršute. Aha, dobro, ako, da mu poneseš, misliš? Ako, ali samo za njega da poneseš, nemoj da se zaneseš pa da ne ostane za slavu pršuta. Jok, ne brini, ne brinim. Jao, Bože, Bože.
Ajde, idi taj podrum, to da idi, pite ako će neko da ti pomogne, Vučić da ti pomogne. Ali... I da mora da znamo, ovo sa Svetom nije, ovo nije zjezanje. Ali, ozbiljno. Mamo, reko Kole, treba da ćutimo. Sveta ne sme da zna da mi znamo za njen zatvor. E. Aha, ne sme da zna da mi znamo da ona zna da Kole ne zna da mi znamo za njen. Tako, tako. Idem, ajde, za pršutu. Idi, i nemoj mi se zanosiš tamo s pršutu. Jok, ne brini ništa. Tanko seči. Lele ti, Bože, pameti po... Joj, unuče moj, daj da ga ljubi, baka. Joj, vidi je, bre, čekaj. Čekaj, beše li, jesi ti Aleksandra, Milena, Kadivka ili Radoslava? Aleksandra. Čisto da proverim da li si mi pod Utkovu ili Mitkovu liniju. Jao, što si porasla, Aleksandra. Mnogo si povijala. Ja ti, bre, sjećam se, bre, ovako kad sam te prepovijala u pelene. Pa smo morala da perem pelene, pa kad ne stane u novinu te prepovijam. Iš vidi kako šta je ti falina, šta si spala dobro. Pa kako si, bre? Dobro. Kako, tatko? Dobro. Jeli, slušaj, tatku da kažeš za one pare da mi se javi da se ne pravi blesava, neka. Jao, što si porasla, jao. Kako škola, ideš u školu? Idem. Dobre, koji si razred? Drugi. Drugi raz. Pa vidi, bre, kako si porasla svaka čast. I kako ide škola? Dobro. Pa kako ocene? Dobre su. Na šta će papa da ti kupi? Na šta će sad kad završiš drugi razred? Na šta će ti kupi? Šta? Knjige za treći. Ja, nego kakve ocene imaš? Dvojku. Dvojku? Iz kog predmeta? Jedan iz srpskog i jedan iz matematike. Bože, bože, bože. Jo, yes! A je li imaš simpatiju? Nemam. Nemaš simpatiju? Ne. Pa ti nisi na babu uopšte. U tvoje godine nema, ne postoji taj koji me za kiku nije povukao, od Bagardan do Duboke. Aha. Jeli, sad ću treba da naučim. Ne smeš da se brukaš, da živ ti ja, ne smeš da se brukaš tu matematiku. Evo, da te naučim. Evo, na primjer, koliko je, sad ali dobro da razmisliš, dva manje dva? Ne znam. Jao. Uf, sad čekala. Zamisli da imaš dva keksa. Jesi zamislila? Da. E, pojedeš... Dva keksa. Pojedeš ta dva keksa. Da. I šta ti ostane? Mrvice. A šta još ima novo, kako drugi predmeti? Jel učite nešto u svijetu, svjetsko, u svijetu se nešto učite? Da. Jeli, istorija, geografija. Pa šta, kaži Lule, šta ima? Kaži babi, naučiti mene nešto. Pa šta da te uči? Jeli, dobro, budi si ti dobra, nego šta si mi, jel si ti pominjala neku tamo, da ti kažem, svjetska situacija je mnogo grozna, ti nemoj s toga da se zamaraš. Drago mi je da si došla, pozdravi mi puno tatka i majku. Hoće. Hoćeš i reci da je baba, da je baba dobro i da nekad mogu i da se pojave, da donesu teglu slatko ili krastavčiće, simbolično. Bako, meni treba 500 dinara za gladne uje. Jedinje. Ejoj, što kažu da pređemo na nos, zbog čega smo došli. Ne, kaži, Lure, šali se, baba, šta te tebe, koliko ti treba? 500 dinara. Zašto, bre? Za gladne ujedije. Jao, ne,
Ono u Siriju. U Siriji, da. Gladni, aha. Čekaj, čekaj, baba malo zakržljala s mozaka da te pitam, ili imaju oni u tu Siriju DS? Ima. Aha. A ili imaju SPS? Imaju. Imaju. Imaju SNS? Imaju. Imaju, aha. SNS imaju DSS? Imaju. Slušaj, da će tebi će baba da da hiljadarku. Jer čim oni imaju sve ovo i DSS i SPS, oni ne samo da su gladni, nego su žedni, goli bosni. Ljubite, baka, evo su ti lepa, bre, torba, voli je Sara Kej? Ne. Lep ti riče, Sara, niću, dođi me njemu, da ti baka ukači torbu. U, bre, to blokli je. Pa to si, bre, na babu, nema ništa nacrtano, pa neka, neka. Ajde, ljubite, baba, pa pozdravi kući i reci neka na vrata. Ćao! Jagode, ništa nisam uspela da uradim. Zašto, bre, nisi uspela? Pa sa agitaciju u noć muzeja. Jesi ti sećaš da si me pozvala u noć muzeja da radim agitaciju? Ma na, nego šta, nego se sećam. E, Koli nije teo da ide sa mene. Kaže, ja kad se spusti veče, na umetnost ne mislim, samo na tezge. Otišao na tezge pare da zaradi. Ja šta ću, idem ja sama. Uđem ja u muzej, tela sam Jagoda, života mi moga. Uđem ja u muzej i taman ja da počnem da agitujem, ja se onako okrenem da im koliko ima i udarim u neku vaznu u nešto. Slomi se ono u parampačat, kad on iskočiš. Lele, zapeta, lele se. Šta on je, bri, kažem ja? Šta se, bri, derite toliko? Pa je, znaš da si slomila, znaš ti šta si slomila? Pa znam šta se... Slomila si kinesku vazu staru 700 godin. Ibre. Pa dobro, bre, šta se derete? Ja reku, nešto sam slomila da treba da otplaćujem 10 godine. To krnjavo, ogrebano, nikakvo. Sačuvaj bolj, tu ću da počistim za 5 minuta, bre. Ne. Zamisli. Ne, bre. Padoše u vatru, bre, bez veze. Bo izbaciš im odmah, izbaciš se napolje. Slušaj, M je staru, M kinesku. Šta ćem tamo, ja otišla da im pomognem da počistim to, izbacim napolje. Oni ne dadoše mi da agitujem. Ma ništa, nemoj da se sekiraš ti sveću, ja to da sveće zasredim od toga. Nego, jesi čula za onaj palmin fond za treće dete? E, pa to hoću da te pitam. Dobre, dobre. Ako rodim treće dete, ću dobijem 30.000. 30.000? 30.000. Života mi. Života mi. A šta će ti 30? I razmišljam. Onda ću sa 30.000 da kupim traktor, a dete će mi ostane. Traktor. Je, bre. Pa evo, ja ću ti prodam traktor. Ma, neću ja da... Kupim traktor, ja ću da kupim traktor. A da kupiš? Pa da kupat, bre, Jagoda, ništa ne znaš. Ti će da budeš političarka, ne znaš kako se kupuje ovu zemlju. Ma dobro, ne. Kupim traktor i... Ustani mi treće dete, zamisi. A nego mene, bre, brine, ja sve slušam neke priče, pa mi interesuje da mi kažeš pošteno iskreno. Kaži. Kako je, bre, ti onaj tvoj nesrećni Kole? Nešto mi se svi deluje da je tužan, bre, tužan pogled imao. Kole, tužan? Na ko kućeći, pogled tužan. A to zbog tebe, ja da ti kažem. Vidi se u očima da je znati do tebe. Kole, znaš šta ti kažem, ruku na srce, sestro slatka. Kole je poslednji put bio tužan zbog mene. Kad je išao u Nemačku kao gastrabajter. Ma nije, maljka. Kao gastrabajter išao u Nemačku i kaže u meni, kad je polazio, zna me, dobro me poznaje, kaže, Safete moja, molim ti se jedno, kad god me prevariš, a nemoj mnogo da me varaš, ti da staviš jedno zrno pirinaču u teglu. Pirinak. I da mi teglu. Pirinač. Pirinak. Ja kažem, Kole, dušo moje, srce moje, ti znaš da sam ja poštena žena. Svaki put ću da stavim po jedno zrno pirinaču u teglu. I Kole otišao. Otišao, Kole. I kad se vrati iz Nemačku, on pogleda u teglu, a u nju tri zrna pirinač. Kaže, Kole, Safete moja, poštena žena, svaka ti čas rukom mi pruži.
Ti si bri puštena žena, samo 30 pa rekao, jesti kule, samo sam morala jedno 5 puta da kuvam sutljaš sa taj prinač. Za našu decu nije. I za cigansku decu celo naselje, svi se slatko najeli, gladna deca. Kaže on, ja radim kao gastrabajter u Nemačku u Crnčima, ti kuvaš sutljaš na cigansko naselje. Bruho jedna, kaže, niko se nije žalio, kule. Pa ne se, ne. A kako si smela da praviš sutljaš kad ne valja mleko? Ne valja mleko. Pa ne valja mleko. Pa kako da valja mleko? Kako da valja mleko kad ovi iz Evropsku uniju sve se tu genetsku modifikovanu ranu, travu, rane krave. Prče se mnogo. Oće od jedan lis onu modifikovanu travu, da krava dobije 100 litra mleko. Ne može. Pa ne može. Ne može. Ne može, da Bog da ne može. Neke Evropa 50 puta ne može. Mamo. Ma, pa nema leba u podrumu. Nema kujine, nema leba. Ja, od sunce, mamino, kako se... Imaš onaj od prekjuče. Aha, ima. Pa kako da jem pršutu sa leba od prekjuče? Pa lepo. Pa kako je? Kao svi što jedemo od prekjuče, tako jediti. Pa moliš, pojedeš. A kad ćemo mi da jemo leba od danas? Kad ćemo da jedemo danas? Leba, kad ćemo da jemo? Pa naš, kad ćemo da jedemo danas? Kad? Preko sutra. Ja... Saljeta. Šta si ovo napravila? Ovo ne valja ništa. Ja, ma nemoj, sad izvoljevaš. Čutite! Odakle ti recept za ovakav leba? Odakle mi recept za ovakav... Jao Bože, odakle? Pa sa televizora, bre. Pa televizor... Pa mamu, pa televizor ne valja. Pokvaren je televizor, bre. Da, bome, pokvaren televizor, pokvareno mleko, a ja treba da budem ispravna. Ma ajde, bre, begaj, bre. Ajde, ide, Salveta, upravo si. Samo nešto da ti kažem. Jagoda, to što priča Salveta za zrno pirinća, tako je i moja baba kad je bila na samrti. Mami moj. Baba jeste, Fljora. I ona na samrti dođe deda, znaš? I kaže, priznaj mi nešto sada, već je gotovo. Ona kaže, vidi, popni se gore na tavan, sa lijeve strane, pored onoga, one daske, imaš dve posude. Jedna je sa jajima, druga je sa pare. On uzme, popne se na tavan, tri jaja u onu posudu, a u drugu 5600 evra. Nele! Deda se oduševio, kaže, dakle ti ovo? Šta su ti ova jaja? Ona kaže, vidi. Koliko puta sam bila nesrećna uveče kad smo vodili ljubav za ovaj život moj, za 60 godine, ja sam nosila jedno jaje na tavan. Au, deda, napunio mu se za 60 godine, samo 3 puta je omanuo. Kaže, a šta su ove 5600 evra? E, kaže, kad se napuni, ova će nije sa jaja, ja odnesem na pijac pa prodam. I evo, sad se napravilo 5600. Crna žena kukumeni. Gotovo, ja idem, Salveta. Crna žena kukumeni. Sad ću ja da idem, samo da ti kažem. Salveta, ali ideš na duže tamo što ideš ili kako? Pošto smo čuli da si... Dobila zatvor. Ja, oj. Da li je to tačno, Salveta? Čuli ste da sam dobila. Čuli, čuli. Pa sad ću koletu zubi da izbijem. Što bre? Glavu ću me razvalim. Došao kod vas da priča da 15 dana nisam u klozeti išla. Džubre jedno pokvareno. Pa tebe bolj. Salveta, be. Amore, sad čekaj, bre. Sad čekaj, bre, stani. Kondicija. Kondicija, malo, sreće, vidi, malo sam s kondicijom. Kondicija, kondicija. A vidi, sreće, možda ja nisam fizički dobar s kondicijom, ali ovaj, mentalno, moždano sam vrlo jak sa kondicijom, razumiješ? Jak, znam da ste inteligentni, da ste informisani, sve ja to znam. Kako da ne, evo recimo, znaš šta, kako sam moždano, kondicijono spreman, razumiješ ti mene? Znaš ono stare poslovice, kako to mene pane na pamet? Ko rano rani, sam u nju padam, ali ću nikada. Mašala, mašala, svaka vam zlatna, ajde. Bolje je seks u pustinji nego pijesak u krevetu. Je li tako? Onda, ko rano rani, ili je pekar, ili je budala neka, razumiješ? To nešto mora da bude. Đorce,
Nego, ajde, brate, slušaj. Meni ovde treba kondicija. Pa treba imati kondiciju. Ja volim kondiciju. Maraton, dobro, znate. Maraton? Maraton, Đuro. Pa sreću, ja sam neka trčar, razumiješ ti mene, ali nijesam baš maraton. Znaš ti, sreću moja, koliki je crnogorski rekord na 100 metara? Na 100 metara, koliki? 68 metara. Dalje ne mogu, pa da me ubiješ, eto ti. Vjerujem, yes. Vjerujem. Da vas pipnem. Osjetljiv sam strujan udara. Prepone. Prepone su jake. Vi ste tvrdi nešto. Ja sam ti kastijena, ja da ne bila. Ma napeti ste, Đurce. Aj, dođite ovamo da vas malo opustim. Slušaj, nego... Hoćemo li mi, brate, jednom da krenemo, razumiješ ti mene? Ali da ne zna jako da razumiješ ti mene, a? Da ne zna jako, da posaznaće da ste nevijeni. Šta ti misliš, da ja ne znam šta da mene radi za leđa, jeli ti misliš da sam ja to radim? Jagoda vam nešto radi za leđa, ona vama! Srećo moja, pa ti ne znaš, ja slušam ove moje prijatelje, kako mi diskutujemo s vama i svačem, razumiješ ti mene? Znaš ti kako muškarci prate svoje žene? Kako? Neki plaća privatnog advokata. Znaš, ono, pa da je prati. Mm-hmm. Ima i ono paparaco, detektiv. Jeste, pa bačaju pare, bo. Aha, onda aha. Detektiv prati, pa čujem. Samo se bačaju pare. Pa skupo ja je to. Stari, a šta vi radite? Stari, oprobani, razrađeni seljački sistem. Koji? Otvoriti prozor. Mm-hmm. Komšinicu gledam u susjedni stan. Kako namješta zavijese, pere sude. A ja samo vrisne iz prozora. Alo, Rospio! Onda veli ja! Kuku! Da. Odmah je na ljuti. A ja ponovo, Rospio! Ona, jel ja, a tvoja Jagoda? Sinoć s onim, preksio s onim. Sinoć sam je vidjela sa Perom, s treći put sa Jankom. Ja sve sad znam odmah. Eto ti. Kaži, srećo moje. Stanite tako tu, ajde malo, mnogo ste mi onako napeti, ko struna ste mi. Ajde malo da se istegnemo, pa ćemo probati malo da... Šta da radim? Ovako. Oj, kuku mene, majko moja. Oh, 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 oh. Au. Pa se zabacimo unazad. Ali ja ne mogu bez muzike. Ne možete bez muzike. Hoće neko da nam pusti muziku ovde. Ako ima muzike, ja tad radim kako dobro, razumiješ ti mene. Ajde sad, kameni. Može i ovo. Kako? Ovako, slobodno. Ovo je vježba za dobar pogled, jeli? Dakle, ovo je za oči dakle, vježba. E, super. Dakle, e. Bravo. Bravo, bravo. Ajde sad malo ramena, oslonite se na moje ramena. Na vaša ramena, je tako? Energije da prijeđu jedna u drugu. Se pretapaju, spašće mi korset. Deka, pa. Pa nemojte pretjerivati, ispade mi sve. Što boli ja to, Bogu milijani. Dobro, ajmo sad. Kako? Malo ovako. Malo ovako. Desna ruka, lijeva noga. Desna. Lijeva ruka, desna noga. E, to nikad nijesam zna koja mi je lijeva, koja desna. To vas da bi se pobrkali noge. Koordinacija, pokret. I onda smo tu, tako. I onda uhvatite me koja vas. I? Raširite nogice. O, odmah. Tako. U sunce ti je mi zaveslo. Tako. Tako. Malo gore, malo gore, dole, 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 dole. Tako, bravo, bravo, bravo. E sad, da vidite sad moja ruka šta radi. Op. Aha, vaša ruka. Znači, ovako treba. Tako, bravo. Aj sad vi još jedan. A lijepo, suptilno. Ali jel ja sebe ili tebe udaram? Pa mene, Đu, partnerku. Pa reći, srećo moja. Ajde, ajde. E, ovako ja, ovako... Bravo, i onda ovo. Znate, ajmo, desna, srećo. Lijeva. Desa, pa. Ja godu ovako, recimo, kad udarim pozadi, pozadnjice, razumiješ ti mene? Njoj se trese to sve dok se ja ne vratim s posla, razumiješ ti mene? Ali ovaj, ne, nešto, što ne ima baš toliko veliku zadnjicu, nego što se ja brzo vratim s posla kući, razumiješ? Aha, aha. E, ajmo sad. Aj, dakle, koordinacija, dođi se malo. Koordinacija, koordinacija. Evo ga. Znači, desna, lijeva, a ja ću mrdat. Kako vi udarate, ja sviram. Kuku, majko moja. Ajde, ajde, oh, tako, tako, opa, tako, opa, tako. Joj! Oh, oh. E sad, ovako ćemo da ostavljati na prijatelju. Dom, bravo. Evo ga, ovo je dobro za kičmu. Tako, tako. Je, za kičmu je ovo dobro. E. Nemoj da se uši. Desna noga. Tako, desna tako, noga. Bravo, bravo. E, to je dobro. Odlično. Kako je? Jebe, sunce. E, sunce. Jebe,
dođi, dođi. Šta je, Jagoda? Dođi da se ljubimo malo. Ovo sve zbog tebe radim, Jagoda, da sam u kondiciji zbog tebe. Za tebe treba kondicija, Jagoda, ko maratonci da trče, razumiješ ti mene? Smiri se, Jagoda, smiri se, Jagoda. Bog tebe sam sve napuštio. Došao sam ti iz moj kovca, ođe. Ostavio rodbinu i familiju dugove, sve zbog tebe. Razumiješ ti mene? I ne vjeruj svojim očima, valjda više mene vjeruješ, ođe, ničega nije bilo. Je, ali tvoj... Jagoda, mene se čini da ti slabije malo vidiš. Ja slabije vidim. Jes, bogovi. Evo, recimo, sad ću da ti ispitam. Nemoj da se vadiš. Neka, ne vadiš. Ne, se čekaj da vidimo šta je. Neka, da vidimo, ajde. Jagoda, dušo. Koje je ono slovo tamo? Slovo. Koje je ono slovo? Koje je, bre, slovo? Ono na tablu, Jagoda. Koja je tablo? Ova tabla na zid. Koji bre zid? Uf, bit ću te maj. Ovaj zid u sobu. Koji u sobu? Aj, ljudi moji. Jagoda, ti si čorava, dibi du si čorava, razumiješ ti mene? I? Treba ti samo dobar pas i onaj štab da te vodi po ulici. Ajde, životet. Čuj. Vidiš da sam uprav. Jo, mi je srećo, jedno. Šta si se uzapovoljio? Šta si se uzapovoljio? Gdje si? Ti se ide negdje možda, je li? Ođe si mi se popela, ja. Evo, ođe si mi se popela. Hoću da idem u kafanu, ne mogu ovdje. U kafanu? A šta ti, pa hvalio ovdje? Šta imaš u kafanu ovdje? Pa Jagoda, nije isto kafana i kuća, razumiješ ti mene? Jagoda, dušo, pa u kafanu. Ima ga lednoga piva, razumiješ ovo? E, ima ledno, ima i ovdje kod mene lednoga piva. A dobro, Jagoda, možda ima, ali vidi, u kafanu imamo one kikirikije, pa one zezalice, grickelice, razumiješ ti mene, sve to imamo. Ima i kikiriki, imam i smoki i čips. Ali Jagoda, vidi, mi ima pjevačica u kafanu, razumiješ ti mene, ono... Ja sam mala, pa sam pala, ja pa sam... Nemo, Jagoda, molim te da mi pjeva. Pjevačica, što fali? Jagoda, Jagoda, u kafanu... Govorimo sramotne riječi, razumiješ ti mene, bezobrazne riječi, muškarci, samo će de. Sramotne riječi. Sramotne, jes. I šta ćeš ti? E pa slušaj onda, konjino jedna neotesana, džubre pokvarene, uzmi ono jebeno pivo, majko, gdje ti ga spotakne, pa onda pa, pivo se stule denu bez čašu, gdje ti te ga spotakne. Jo, pa ću ti zapevam, džubre pokvareno konjino jedna, ja ću ti zapevam. I onda, a što se tiče toga ne može, ti si sad oženjen čovjek i nema da ideš nigde! Jagoda, ili ću te ubit, ili ću se razvest od tebe. Šta? Normalno da vam propadne agitacija. Šti me normalno, šta je s tobom? Šta me briga za ovu politiku? Ja se stvarno izvinjavam što vam prisluškujem te vaše razgovore. Došla da bavila politiku, a ja sam podiza dijete, razumiješ ti mene, velika to razlika. Tačno, ja sam skljažem, sad čuješ. Slušaj da ti kažem ja, ja se politikom bavim i pre nego što sam znala za politiku. Sad ćeš ti ne znaš bre ko sam ja, šta sam ja. Ja sam bre, pesme su za mene napisali. Ja sam na moju biografiju, onda su napisali pesmu. E sad ću ti pročitati, sad ćeš čuješ pesmu što sam i ja sastavila. Pesma se zove Joj, joj. Ej, joj, žraj, joj. Hvala joj! Inspirisala sam se tep kad sam upoznala. E, slušaj, jeste, jeste. Prva rečenica pogotovo. Zato zove jao, jao. Slušaj sad, što ti je pokvaren život, Brajkoviću moji? Kao da je juče bilo, uđo ja u skoj. Ko da mi je juče pertle vezivala mama, ko da sam još uvek devojčurak s kikicama. Kad zažmurim, ja još čujem za mnom zvižde momci. Probudim se, ukapiram, to su preti slonci. Danas mladost, sutra ludost i odjednom ups! Ni ne trepnuh ja sirota, e ve me u pups. Divno, Jagoda, bravo! E, Jagoda, Jagoda, srećo moja. Kad te gledam ovako, sve me manje posjećaš na žensko. Šta je za tebe žena, molim te? Za mene žena, pa to se zna. Žena bre treba da bude kao kafa. Kafa? Kafa. Kako to? Jaka, vruća, crna, slatka i tri puta dnevno.